Gospodine Stojanoviću, dobar dan. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Moram da kažem na samom početku da je sve ovo bilo isplanirano da bude drugačije i smatram da tako kažem grubo da je išlo na vašu štetu, jer nemate sagovornika i niste u prilici da replicirate, da razgovarate, da tako kažem. Tako da ovo će ipak biti samo vaša ocena svega onoga što smo mi pripremili za razgovor. Pa znate kako, ja ovaj razgovor koji bi se obavio sa ostalim političkim akterima bi smatram za jedan konstruktivni dijalog i nadam se da ću evo izložiti program koalicije Ujedinimo za Pirot koju čine Srpska stranka Zavetnici i POKS, to je Kraljevina Srbija. I hvala vam na pozivu još jednom. Mi ćemo razgovarati, imamo četiri teme, 4 minuta je okvirno za svaku temu. Nema ona 3 minuta za razgovor, da tako kažem, ne bih rekao za replike i raspravu, jer sam se nadao da bi to tako išlo. Tako da ćemo odmah krenuti. Prva tema su relacije Evropska unija, Pirot, vlada Srbije. Pirot predstavlja jedan modern grad koji se nalazi, slobodno mogu reći, u srcu Evrope, na raskrsnici puteva, kulturoloških i političkih. Evropska unija je kroz dosta donacija pomogla gradu Pirotu, mislim da je oko 5 miliona evra za razne projekte, tako da mislim da postoji jedna dobra saradnja lokalne samouprave. Međutim, ono što je bitno, što se mene lično tiče, ta saradnja sa Evropskom unijom ne treba biti jedna trasa samo u jednom pravcu, već mora biti korelacija odnosa prava i obaveza, prava, naših prava pre svega. I ono što se meni ne sviđa u tom, da kažem, dejstvu Evropske unije, to što zarad nekih donacija gradovima poput Pirota i ostalih radi se na uštrb naše zemlje. A to je pre svega podrivanje našeg suvereniteta, ustavnog poretka i ono što je najlošije u svemu, secesije naše zemlje od strane albanskih, da kažemo, slobodno mogu reći terorista na Kosovu, Albina Kurtija, koja ima podršku Evropske unije. I eto, to je moj neki stav. U tim relacijama grad Pirot sa jedne strane ima Evropsku uniju, sa druge strane, mislim, kad je u pitanju saradnja, ali evo je, projekte smo stavili u prvi plan, i sa vladom Republike Srbije, sa Srbijom. Osim onog transfera, ima tu i dosta drugih projekata. Kako vi zamišljate tu saradnju? Znate kako, pa ponovo napominjem, mi od strane Evropske unije imamo dosta davanja, da kažemo, transfera u pogledu i novca i pomoći, ali ponovo kažem, pod tepih se stavili jedna druga stvar. Evropska unija je jedan od zagovarača Briselskog sporazuma od 2011. onda imao Ohridski sporazum i imao francusko-nemački predlog koji je takođe pod okriljem Evropske unije, Francuske i Nemačke. Jednostavno mislim da moramo mi da balansiramo u tom nekom svetu i tim relacijama monetarnim i novčanim i da jednostavno nađemo taj neki naš put koji je, ne moram da kažem, biti evropski put, baš evropski, postoji alternativa Evropske unije, to je BRICS, gde su najjače, da kažemo, zemlje Argentina, Kina, Južnoafrička republika, Indija, Rusija. Tako da, eto, možda je naš put i pomoć, da kažemo, u privredi u tim zemljama za razvoj naše zemlje. Kako pogledava vlada Srbije na gradove? Ja bih tu dotakao i centralizaciju koja je takođe veoma važna, jer rekao bih da bez Beograda ništa ne može da se učini. Ovo gledam i kroz prizmu našeg posla, da ne možemo da dobijemo informaciju ni iz distribucije, ni iz pošte, ni iz suda, apsolutno dok Beograd ne kaže da. Znate kako, što se tiče suda, morate uputiti zahtev za određene informacije koje će vam sud i tužilaštvo, naravno u skladu sa zakonom, dostaviti. A kada govorimo o decentralizaciji poslova, postoje određeni poslovi koji su, tako reći, spušteni na povereni gradu, tako, eto, da, to je to. Da. Dobro, idemo na drugu temu za koju smatram da je nekako veoma bitno, da čujemo kakva je vaša vizija grada u narednom periodu. Pa, grad u narednom periodu
da kažemo za 4 godine, kako ste već da. Napomenuli. Mandat, jeste, da. Mandat jeste jedan grad koji je sve više treba da se razvija. Ponovo mogu reći, ja nisam bio u Pirotu 15 godina i znam kakav je bio Pirot 2000. godine, kakav je Pirot 2015. kada sam došao. Znači, dosta se toga izgradilo u pogledu zatvorenih, otvorenih bazena. Sam Vanja Udovičić je rekao da imamo jedan od najboljih zatvorenih bazena. Međutim, kada govorimo i o ostalim segmentima našeg društva, moramo kazati da postoji potreba za boljom putom infrastrukturom, to je saobraćajnom infrastrukturom, ka nekim mestima koje zaslužuju da građani imaju dostojanstven civilizacijsko pravo za put do svoje kuće. Napomenuću neka sela kao što ste vi radili i emisiju Povratak u prošlost, selo Berovica, Sinja Glava, Jelovica, koji nemaju adekvatne puteve, nemaju internet signal. Na primjer, ako se neki stanovnik razboli, kako će on moći da pozove čak i svoje srodnike. Tako da, eto, to su neki moji parametri za sada koji mogu reći. Inače, grad Pirot jeste uradio jednu studiju izvodljivosti, to je plan od 2021. do 2028. na 150 strana. Tako da tu postoji jedna svota analiza koji su dobri, koji su loši za sada. Mislim da grad ide ka boljem i eto, to su neki, da kažemo, moji. Idemo na treću temu, veoma ste koncizni, tako da daramo, da tako kažem, u suštinu. Privreda, sve je tu. Znamo šta imamo, znamo šta je propalo, koliko je fabrika propalo, ali je sve to bilo kroz vreme. Kako gledate razvoj privrede dalje? Jednostavno, mi ne moramo gledati u prošlost, moramo živjeti u sadašnjem trenutku i gledati u budućnost kako koncipirati život nadalje. Jednostavno, za neke, da kažemo, privredne promašaje postoje postupci u kojima će građani ili ti zaposleni morati putem suda da dejstvuju. Jer sve što se dokazuje ili koje se ostvaruju prava, dokazuju se putem suda u postupku, a ne putem društvenih mreža. Kada govorimo o privredi, mislim da je veliki podstrek osnivanje preduzetničkih radnji, malih firmi, porodičnih firmi, koje će moći biti konkurentni na tržištu u inostranstvu, tako da mislim da i lokalna samouprava postiče, da kažemo, rad malih privrednika. Ono što bi samo napomenuo jeste da početnici u poslovanju što se tiče privrede imaju velike namete što se tiče poreza. Kada bi mogli da koncipiramo da se prva godina poslovanja smanje doprinosi koje propisuje lokalna samouprava na osnovu, da kažemo, delatnosti, da bi se malo dao prostor ili ti vazduha da se krene u posao. Nacionalna služba za zapošljavanje daje čak i grad Pirot subvencije za zapošljavanje mladih lica, žena i, da kažemo, ostalih kategorija. Međutim, potrebno je da Pirotska privredna komora pomogne tim licima, da vidimo koje imamo, da kažemo, delatnosti, da bi se krenulo u posao. Gasovod je krenuo, međutim, interesuje me suština dalje, kakav je odnos kada su u pitanju investitori. Mi jeste da imamo Michelin, ali da li je Pirot dovoljno obezbedio investicija i u kojoj meri je tu država preskočila malo našde? Znate kako, što se tiče Michelina, i to bih nekako rekao, meni jednostavno postoji bojazan za budućnost Michelina. Zbog čega? Mi svi težimo ulasku u Evropsku uniju. I to propagira, da kažemo, i vladajuća klasa, vladajuća vlast, što bi rekli. Međutim, ono što mene plaši je da ulaskom u Evropsku uniju Pirot kao jedna montažno-demontažna fabrika otići će u neke zemlje trećeg sveta gde će imati, da kažemo, jeftiniju radnu snagu, jer bi ulaskom u Evropsku uniju naša plate radnika morale biti iste one kao što su u Francuskoj. Nema investitora. Ne bi bilo isplativo. Da, nema investitora nekih posebno, kao što recimo se događaju u drugim gradovima, ili? Pa imate investicije, mislim, jednostavno ovde se grade, da kažemo, i nove fabrike, eto, u Pirotu, tako da, eto, mislim da će biti u nekom boljem periodu sve više zainteresovanih. Poljoprivreda? Poljoprivreda, obzirom da nisam poljoprivredni inženjer i da u životu nisam poro ni jednu njivu, kao gradonačelnik Pirota nastojeću da okupim tim
iz svake oblasti koji će moći da kaže nešto. Međutim, moja, da kažemo, neka posredna saznanja jesu da su poljoprivrednicima potrebne subvencije države na osnovu koje bi mogle biti konkurentne na tržištu. Ako pričamo u pogledu proizvodnje mleka, potrebno je da se da subvencija za određenu, da kažemo, stoku za krave kako bi oni mogli da budu isplative, slobodno mogu da kažem, kako bi proizvođač iz Pirota mogao da proda svoje mleko i da nastavi svoj biznis ovako. Jednostavno, ako se posluje u minusu, nema tu zarade i jednostavno propada posao. Infrastruktura do sela? Pa, ja sam napomenuo malo ranije, infrastruktura mora biti obavljena od strane građevinskih firmi, mora svako selo imati svoj put do kuće. Ovde, evo, sad sam se sjetio i u pogledu mesta Pasjač. Čak sam čuo da je dolazio i nudio jedan pirotski investitor, to je iz Beograda, po nekoj jeftinijoj ceni koji bi radio put, međutim on je prošao na tom tenderu i znam da je urađeno pola puta i da je jedan stanovnik Pasića dao skoro do 50.000 evra kako bi se učinilo, da kako bi se uradio put, međutim do sada to nije završeno. Nadam se da u danima koji dolaze da ćemo kao jedna odgovorna lokalna samouprava uraditi to i jednostavno omogućiti tim ljudima da bezbedno stignu do kuće ili da dođu do lekara. Očigledno pratite naš portal, mi smo jedini o tome izveštavali. Hvala vam. Zdravstvo. Zdravstvo. Što se tiče zdravstva, pohvalio bi našu pirotsku bolnicu i lekare koji su bili tamo, ove koji rade tamo, jednostavno ne treba se sumnjati u njihovu stručnost, obzirom da je neko završio medicinski fakultet, završio specijalizaciju, to je više od 10 godina školovanja, i pohvalio bi zato što su u vreme korone bili dostupni svima. Ono što jeste problem u gradu Pirotu, a u drugim, da kažemo, možda u zemljem u regionu nije, to je povezivanje privatnog zdravstva, osiguranja i javnog zdravstva. Imamo problem kada se, na primjer, penzioneri koji su ulagali, da kažemo, plaćali svoje zdravstveno socijalno, jednostavno se im se zakazuje pregled za 2, 3, 4 ili 5 meseca. Potrebno je, znači, povezivanje tog privatnog i javnog zdravstva, gde bi građani Pirota, to je građani Republike Srbije, mogli da i svoje preglede obavljaju u privatnim ustanovama, a za neke preglede jednostavno ljudi nemaju sredstava. Tako da, pardon, tako da je potrebno radi prevencije i opšteg zdravlja građana Pirota, građana Republike Srbije, umrežavanje tog privatnog i javnog zdravstva. Dakle, generalno bolje organizacije. Tako je, bolje organizacije zdravstva. Socijalna zaštita. Socijalna zaštita u Pirotu i u našoj zemlji se daje u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti ljudima koje je potrebna pomoć, koji nisu u mogućnosti da se sami sebi staraju ili koji imaju minimal primanja ispod minimuma. Međutim, ono što se mene tiče, do kojih sam saznanja ja stigao, jeste da postoji u nekim slučajevima ograničena socijalna davanja. Naprimjer, imamo predlog, to jest imamo primjer gde lice koje prima socijalnu pomoć ima ograničeno davanje na 9 meseci. To znači ukoliko prima 7 meseci, znači od januara do septembra, nakon toga ostalih meseci on ostaje bez primanja. Zbog čega? Stav 85 stav 3 člana Zakona o socijalnoj zaštiti kaže da sam parafrazirat ću zakon, da citiram, kaže da lice će dobiti lice će dobiti ograničeno davanje od strane službe, socijalne službe, ukoliko u porodici ima lica koja su poslovno sposobna, to je mogu da rade. Ali postavlja se pitanje šta raditi ukoliko ta lica nemaju ostvarenu penziju ili su razbolje ili su bolesna u roku ta 3 meseca. E sad, onda mislim da bi jednokratno pomoći od strane lokalne samouprave, možda ne i u novcu, možda i u ogrovu, mogla biti ta neka pomoć tim licima. Jer jednostavno, ukoliko nije sposoban da radi, ukoliko invalid prima socijalno davanje, ostali su možda bolesti, ne postoji mogućnost za životom. Da. I četvrta tema koja bi otprilike bila nadgradnja, najpre obrazovanje. Kada govorimo o obrazovanju, težimo da Pirot bude grad adekvatnih profesora. Znači, profesora koji nisu članovi ni jedne političke stranke, profesora koji su svojim zaslugama ili ti dobrim prosekom došli do radnog mesta. Zbog čega? Kao što su i vaspitači bitni u životu jednog deteta od malena, tako su i učitelji i profesori bitni kako bi se formirala ličnost i dalje. Jednostavno, mislim da moj neki predlog je da se
uvede pirotski jezik u osnovno i u srednje obrazovanje, da ne bi bio mrtav jezik kao što je latinski. Imamo, da kažemo, i dosta literature, imamo Dragoljuba Zlatkovića koji je pisao pirotski zbornik, imamo Tomislava G. Panajotovića. Jednostavno moramo čuvati, što kažemo, našu tradiciju. Postoji dosta, da kažemo, i arhive i literaturu, istorijskom arhivu. Onda kada govorimo o obrazovanju, mislim da je potrebno da se uvede folklor u vezi fizičkog vaspitanja, gde bi deca isto tako reći čuvala tradiciju, da ne budu zalepljena samo za kompjuter, vežbala bi i očuvala bi to neko narodno stvaralaštvo. I jedno što je pitanje za Ministarstvo prosvete jeste povraćaj, da kažemo, predmeta domaćinstva, gde smo mi tkali ćilime, gde smo učili kako se pravi jogurt ili kako se pravi, eto, neke, da kažemo, druge stvari, koji jednostavno pripremaju mlada lica da budu radna i u domaćinstvu kako bi pomogli svojim roditeljima. Jednostavno dolazimo u situaciju da neka deca jednostavno ne interesuje ih ili ne žele da pomože svojim roditeljima ili starim licima. Na početku ove teme ste rekli da profesori budu verodostojni. Tako je. Da. Ja ću da dodam, vi napravite svoj stav, naravno, ne čini li vam se da je posebno u školama drastično partijsko zapošljavanje? Kad to kažem, mislim i na direktore, ali i na neke od profesora. To isto pojavljuje se i u drugim, da tako kažem, institucijama. Tako je. Ponovo moram napomenuti naša koalicija Ujedinjenog Bimo Pirot, koju žene Srpska stranka, Zavjetnici i POKS. Zalačemo se za meritokratiju ili jednostavno zapošljavanje ili zasluge koje zaslužuju ljudi na osnovu validnih diploma i dokazanog znanja. Jednostavno postavlja se pitanje koje bi ja svima postavio, zašto neko uopšte mora biti član neke stranke ukoliko je naporno se školovao i samo želi da radi svoj posao za koji je, da kažemo, školovan. Jednostavno, tim nekim partijskim zapošljavanjem možda nemamo najbolje kadrove za pozicije profesora, vaspitača, ekonomiste, pravnika, njega samo kvalifikuje ta neka poslušnost. Tako da moramo poslušnost ili podobnost. Moramo težiti da bude vreme sposobnih, a ne vreme podobnih. Ako jedino želimo da napredujemo kao lokalna samouprava i kao grad koji će, da kažemo, čuti i svoja krila mahati daleko. Da. Za razliku od drugih kandidata za gradonačelnike, čime ne umanjujem njihove vrednosti, vi ste, kada je kultura i sport u pitanju, bili unutra, da tako kažem, veoma aktivni, a što se kulture tiče i dalje jeste kao muzičar. Hajmo najpre na kulturu. Znate kako, što se tiče kulture Pirota, mi sad imamo, što se tiče i kulture, i dosta događaja u Pirotu i klasične muzike, i imamo horsku muziku, pohvalio bi Silviju Nešić, koja, da kažemo, vodi dobro hor, u kome sam ja član Doma kulture. Pohvalio bih, da kažemo, i galeriju koja ima neke, da kažemo, dobre izložbe. Ono što je potrebno, što je, što se tiče lično mene i moje struke, je to povraćaj festivala Gitarijade, povraćaj Dekadura, Prvog glasa Pirota. Imamo lepu scenu u Pirotu, u Domu vojske, i ono što bi ja posvetio, nekako čini mi se da su stari umetnici malo zanemareni, da se povrati neki prvi glas, da kažemo, starih sugrađana, gde bi oni pevali, imali svoje vokalne grupe, i to je lepo. Eto. Sport? Što se tiče sporta, Pirot ima dosta infrastrukture, imamo bazen, imamo teniske terene, imamo, da kažemo, lepu halu, imamo dosta klubova. Ono što bi ja preporučio jeste da se nekim klubovima, licima koje su, tj. Deci koje su pripadaju u kategoriju, slobodno mogu kažem, socijalnih slučajeva, ali koji imaju talenta, da se uopšte ne naplaćuje ta članarina. Jednostavno, treneri moraju napraviti neku trijažu, da kažemo, kandidata, uvidjeti koje dete je potencijal za neki sport i jednostavno ulagati u njega, grad da ulaže u njega, jer jednostavno gledamo, svi pratimo i Đokovića i ostale, da kažemo, sportove. Čini mi se, što se tiče tenisa, da ukoliko neko nema para, on jednostavno... A dete je talentovan. Dete je talentovan. Mi možda imamo novog drugog, Novaka Đokovića, a jednostavno završit će, da kažemo,
možda neće ni znati da igra tenis ili jednostavno eto moramo da imamo te neke da kažemo ovaj potrebe da se deca možda neće se iskrenosti reći vi ste bili odličan bokser u jednom vremenu kada je boks mnogo značio u našoj zemlji pa pretpostavljam i kroz to iskustvo imate svoje stavove. Znate kako, kada sam ja bio u boksu i bio sam učesnik mnogih, da kažemo, republičkih takmičenja sa više desetina bokserskih mečeva, grad Pirot je, da kažem, bokserski klub Pirot, bilo je besplatno treniranje. U tom periodu gospodin Predrag Stojanović je da nas pazio kao na svoju decu, usmeravao nas da bukvalno budemo dobri đaci, dobri ljudi i jednostavno mislim da i boks treba i dalje da živi u ovom gradu. I slavno mogu da kažem nešto, ja sam kroz život, boks mi je bilo jedna vodilja, kao princip, sam si na ovom svetu, moraš dati od sebe najbolje što znaš, niko neće da ti pomogne. Tako i evo i ovde, da kažemo danas kod vas u studiju, ja sam ovu priču krenuo, da kažem, kao neko ko voli svoj grad, ko je pre svega patriota, ko je Srbin, i ovaj, nacionalista jesam, šovinista nisam, poštujem sve, da kažemo, i narode i nacije, ali najviše volim srpski narod. I najviše volim svoj grad. Tako da, eto. Bile su ovo teme o kojima ste govorili kao kandidat za gradonačelnika. Ja ću vas sad zamoliti da iskoristite svoje pravo i da se obratite direktno biračima. Poštovani građani Pirota, poštovani birači, želim da u danima koji dolaze da za dan glasanja donesete odluku i izaberete po svojoj savesti gradonačelnika koji misli da će biti najbolji menadžer i koji će predstavljati vaš grad. Što se mene lično tiče, zaokružite broj 4 kako na republičkoj listi, tako i na lokalnoj listi Ujedinimo Pirot. Hvala vam puno. Da, na kraju izdvojio sam to s obzirom da je malo neobično. Ja sam pomenuo da ste muzičar. Vi ste svom gradu poklonili zajedno sa svojim saradnicima jednu ili nekoliko melodija, pa ću vas zamoliti da to dobijemo kako bi u okviru ovog predstavljanja imali i tu dimenziju. Hvala vam puno. Pesma koja se zove, to je pesma svih nas, svih nas Pirotčanaca, zove se Pirot je moj grad. U pesmi su učestvovali 30-ak ljudi, čak i navijači Pirgosa, bend Emira Kusturice. Molim vas, poslušajte i eto što kažu, volite Pirot, i nadam se da ćemo i nakon 17. decembra se svi družiti, voleti i pozdravljati na ulici. Hvala vam lepo, želim vam svako dobro, vidjet ćemo se i razgovarati još, ovo ću da isečem. Na kraju, gospodine Stojanović, ko ste vi? Ja sam Vladimir Stojanović, Pirotčanac, diplomirani pravnik koji je završio državni pravni fakultet, međunarodni smer. Ja sam Vladimir Stojanović, posrednik u rešavanju sporova Ministarstva pravde, telo za vansudsko rešavanje sporova Ministarstva trgovine, bivši sportista, sadašnji muzičar, Srbije. Hvala vam lepo. Svako dobro vam želim. Hvala na razgovor. Hvala.